Gospodin Krstić, upravo sam došao iz naselja Prčevac. Naime, problem je potpuno jasan, da o tome novo ne pričamo, oni su nezadovoljni i moje pitanje je konkretno. Šta grad može da uradi u ovoj situaciji i koliko je grad nadležan? Pa vidite, mi smo kao lokalna samouprava preduzeli mere u smislu, znači, traženje rehabilitacije tog puta i mi smo prema Putevima Srbije se obratili dopisom od 23.12.2015. godine. Zatim ako mogu da snimim taj dopis samo? Da, to je taj dopis. Zatim smo se obratili takođe Putevima Srbije 18.1.2016. godine. To je koji dopis? Za rehabilitaciju tog državnog puta drugog reda broj 221. Pa smo onda i 30. avgusta 2016. Slali opet urgenciju po ovim zahtevima za rehabilitaciju puta. Dobro. Međutim, do danas nije, nažalost, rađeno na niti nekoj rehabilitaciji ili nekom krupnijem zahvatu na ovom delu puta. I da li su oni uopšte odgovorili oni na... Jesu 26.1.2016. Mogu da vidim to. Odgovorili, evo ja ću vam, znači, vidjet ćete kratko da će kroz redovno održavanje obezbediti normalno odvijanje saobraćaja na tom putu. A kako su to odgovorili? A kroz program poslovanja da će predviditi sredstva za veći obim radova. Kad je to stiglo? Od 26.1.2016. godine. Ako mogu da... 26. 1. 2016. godine. Međutim, do danas nismo... nije ništa rađeno na... Od tada se oni uopšte nisu javljali? Ne, nismo imali, niti su voljeli neki radovi na tom delu puta. Putevi su... To je put regionalno... To je put državni put drugog reda, broj 221, to je Knjaževac, Pirot, Visočka Ržana, Dimitrovgrad. Da ne govorim kakav je put kroz ulicu 22. divizije i tako dalje. Konkretan problem su izneli meštani Prčevca i oni će tražiti prijem kod gradonačelnika i najavili su da će imati i savet mesne zajednice, traže da se njihov problem reši. Naveli su mnogo toga, od prašine, zagađivanja, ekoloških problema, gužvu saobraćaju, propašćenog kolovoza, deca idu u školu i tako dalje, i tako dalje. Pa dobro, vidite, vi već vidjet ćemo koji su sve to zahtevi, ali ovaj deo, znači mi smo... Šta od toga vi možete da rešite? Godinu dana unazad smo sve preduzimali te mere i slali uglavnom, znači to je put, opet ponavljam, državni put drugog reda gde je nadležnost Puteva Srbije, zbog toga smo se njima i obraćali. Da li ćete po treći, četvrti put ponovo se obraćati? Gradonačelnik je rekao da, naravno, svi želimo koridor, svi smo za da naše preduzeća tamo radi, ali... Ovo su veliki problemi. Problemi jesu i naše neko, da ne kažem, možda peto ili obraćanje bi bilo u skladu sa ovim njihovim dopisom da ipak preduzmu mere i da predviđe određena sredstva za rehabilitaciju tog puta u narednoj godini makar ili neke minimalne radove u ovoj... Ko je potpisao? Pa to je odelenje za održavanje i zaštitu putova, znači nadzorni organi ovde. Dakle, 26. januara su se poslednji put oni oglasili. Da, odgovor na zahtev je bio. A danas je 6. oktobar. Mnogo vremena je prošlo. Da, kažem, da se ne ponavljamo nazad, mi šaljamo samo od 2015. godine 3-4 zahteva, a i prethodnih godine smo imali zahteve prema Putevima Srbije.